Ljudi, dobro, došli još jedan izgubio sam skoro se. Dobro, došli još jedan Skywars gameplay ili ti video, tako da ćemo igrati, kažem, Skywars na Guildcraftu. Znači, rano sam ustao, želeo da snimim klip i evo ga, taj čuveni klip. Znači, hvala vam na ovolikoj podršci za što se tiče prošlog klipa. I možemo da se bacimo mi na Skywars, na Skywars, da pričamo o nekoj drugoj sasvim temi. I rećemo na Skywars. Ako nisam milion puta rekao da ćemo igrati, sad idemo ovdje na ovaj island, da pokupimo stvari. To. Ne, nećeš. Beži. Ne možeš mi ništa, beži. Nadaj ti zbog svema. Beži. Nemoj dosadan, beži gdje. O Bože, ovo je ništa na kontra. Ja mu kažem da je dosadan. O, ništa. Ne vezi. Ja snima. Nemoj sad mu da zakačiš glavom od ovo drvo. Pa da, padneš. Ne možeš da skočimo. Te stvari. Sada, hoće biti ovaj, ovaj klip neće biti tako dug, pošto moram da idem. Čekam brata. Što on otišao. Bum! Znači, posjetite njegov kanal, dobro snima. Da smo gameplay, da. Da. Oj, što sam morao što odgovorim, da. Idemo. Čuo sam nekoga. No, to je onaj Batman što me gađa. Wow, Batman me gađa. Savršenstvo. Bum. Ajde, što ne smijemo. Sada čekamo da se dobrižemo do onog. Nećeš ti nas, tako. Ti me gađaš, o Bože, ti si bio AFK, mislim. Nemoj ti nas da gađaš, mogo bi da nas skineš dole. Ali nadam se da nećeš. Možda idemo još ovu. I to je zadnja partija. A ni dole. O, pa nije. Pomis kamera, bravo. Leave. Boli ruka što se sam udario. Kako je? Jo, ja mislim da mi se ugasi snimak kad sam udario u ruku. Savršenstvo. Ne znam čuo ću igro. Među ovuri. Boli. Nemoj da bude frame drop. Nice. Čudne stvari dobijam. A kako se se vratim gore? Hvala ti, mapo, hvala. Kako se vratim gore? Aha, tako, okej. Ijoj. Ajde bre. Prvi put imam ovo drvo u Skype'u. Samo ono. To zahvalite mapi. No, to će se čuvam. Moguće da ima samo
jedan nema eno. No, da, umreću. Ti, daj, ti begaj. Mogu bih, ja, šta bih mogu ja, ništa ne bih ja mogu. Kao ja ovdje nešto radim. Ja ovdje kao nešto radim, ali mi ništa ne mi snima. Šta je ono? Bože. Ne! Idemo na save ništa. Ko bi rekao da ne možemo da više nemam živaca da snimam ovaj ludi Skywars. Gle, pomisli kamera. Inače ljudi, ako vam se sviđa ovaj klip, ostavite like, share, subscribe, napišite komentare što želite sledeće da igram. A mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!